Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV, pozdrav svim normalnim ljudima ma gdje bili. Pozdrav kmetovi, pozdrav robovi današnjeg konzumerizma, potrošačkog društva. Šta je bilo u prethodnih nedelju dana? Nažalost, ovo što se desilo juče u Srbiji, opet ništa novo, već viđeno, zasenilo je prethodnu celu nedelju, nažalost. Ne želim da pričam o tim nekim stvarima, ali ne mogu da se pravim ni lud da se to ne dešava, nažalost to se dešava. Ja mogu samo da dam podršku studentima i da kažem studenti pobeđuju. Nisam bio na protestu, rekao sam više ne idem po utakmicama, protestima, koncertima i tako tim masovnim dešavanjima, zato što jednostavno više to nije moj vid borbe. Mislim da je ovo sve uzaludno, bez veze, ali dobro, ne želim da pričam o tim nekim stvarima, ne želim da pričam o politici, zato što ne želim da mnogima rušim Sneška. Pozdrav za moju tetku, pozdrav za moju rodbinu i šta vam kažem drugo, jeste mi dobro. Posljednje 2 nedelje muku mučim sa lekarima, sa zdravstvom u Srbiji. Mogu bi svašta da kažem, ono što većina vas isto zna, pošto mi život zavisi od tih nekih koji rade u tim nekim ustanovama, neću ništa da pričam, ali obećavam vam, čim se završi to nešto što čekam tu neku operaciju, napravit ćemo jednu posebnu emisiju o tome, o onome što svi znamo, a što niko ne priča. Tako da ne bi sada pričamo o tome. Znate sami, korupcija, ludilo, živimo u ludnici, pozdrav za Dejana Krol, naravno. Podrška studentima, pozdrav za Milana Dančetovića, pozdrav za Chris Jonesa, pozdrav za Bangladeš, pozdrav svim ljudima, pozdrav Suki, pozdrav Sale Pavlović, kaže pozdrav Sarpi, legenda od divljih polja i prostranih pašnjaka grada Čikaga, to, pozdrav Savke, naravno, u pravu si skroz, Kemal, pozdrav brate moj, i izvini što nije onaj outro koji si mi napravio, zato što sam opet zaboravio da ti kažem, treba da bude manje od 200 MB, ti si mi napravio 400 plus MB, tako da zaboravio sam da ti napišem na X-u. Pozdrav za mog imenjaka sa Zvezdare, ali imenjače 21:05 počinje, dobro, malo sam morao da zakasnim, malo sam se šminkao, evo pogledajte šta pije, Sarpi večeras, živeli. Pozdrav za brata Đorđa Kostića. Da, teo sam malo da pričam o prethodna 2 live-a, jako zanimljivo. Napravio sam post. Ko nije ispratio post, evo čisto želim da vam kažem šta se to desilo. Ako je to neko od vas uradio, hvala vam, jako je zanimljivo bilo da plaćate neke botove, ali ljubi vas brat, nemojte to da radite, mogu da mi ugase kanal, mogu da me kazne, mogu da popijem neki strajk. O čemu pričam? Posljednji live, ako ste bili u live-u, a verovatno da jeste, zato što imam stalno publiku, 150 ljudi otprilike, evo, bilo je ovo nakon live-a. To sam mi objavio neverovatne brojke. Znači 1055, vidjeli ste sami svi koji ste bili u live-u, je bilo u piku. 2 dana kasnije, meni se ovo pokazuje u analitici. Znači ovdje piše 430 ljudi u piku, što je više nego duplo smanjeno. Međutim, šta je tu zanimljivo? Pogledajte ovu ravnu liniju. Počinje bot, taj neki, kako da kažem, botovsko gledanje live-a, negdje otprilike na 25. minutu i traje
malo manje od 60 minuta, znači 50 i nešto minuta. I sve vreme tu je skoro rana linija, znači preko 1000 ljudi u live-u, što uopšte nije logično, nije realno bilo, ali dok, opet kažem, koliko imam pratilaca, ne bi to bilo ni čudno da svaki 10. dođe na live od 17.500 skoro pratilaca, mi imamo realno 150 u live-u, to nije ni 10%. Tako da je meni to bilo nevjerojatno, rekao ajde, nije bio neki clickbait naslov, nije bio neki clickbait thumbnail, nismo pričali ne znam nešto ekstra, nešto zanimljivo nekome, nema razloga da YouTube gura taj live, evo pogledajte sad trenutno 60-70, tako je bilo i prošli put, evo pogledajte po ovom grafikonu, znači prvih 25 minuta je isto išlo ovako i onda je krenulo da raste i onda je došlo do 1000 i prešlo 1000. I onda, evo šta je zanimljivo, kontaktirao sam YouTube njihovu podršku i ja sad ne znam da li sam razgovarao sa AI chat botom ili sam razgovarao sa nekim iz Indije, Bangladeša, nemam pojma. Pogledajte sad ovo, znači iz Srbije imao sam 469 pregleda, prosječno trajanje pregleda je bilo 24 minuta i 26 sekundi, live je trajao sat i 45 minuta otprilike. Gore, dole, par minuta, nije bitno. Hrvatska, 95 pregleda, 20 minuta. I onda pogledajte sad ovo, na trećem mjestu Japan, 74 pregleda, 54 minuta, 22 sekunde, pa onda ide Vijetnam. Znači, 32 pregleda iz Vijetnama, isto 54-46, što nije realno, ovo je neki bot bio, neko je izgleda platio da se sabotira kanal moj i ja sam dobio besplatnu reklamu, jer se neko od vas prda, pa ste mi platili, ne znam da, jako je zanimljivo bilo, mene to oduševilo, mnogi su ostali bez teksta vezano za te preglede. Pa onda pogledajte Bosna, 20 minuta, znači prosjek gledanja. Pa onda imate Bugarsku, pa Brazil, pa Nemačku, pazi, iz Brazila me kao gledalo 23-55 minuta, što je nelogično uopšte. Pa onda imamo Nemačku, ok, ima naših gastara koji prate, sve je tu u redu, ali pogledajte ovo, Turci, 15 pregleda iz Turske, prosječno gledanje je 55 minuta, znači možda hoće da uče srpski jezik, kako da ne. Imamo ovde i još par zemalja što uopšte nije realno i kažem vam, dopisivao sam se sa YouTube podrškom, međutim, to je totalno kao da, ne znam, pišete uz vetar ili se obraćate, ne znam, ovom po novu iza mene. Znači vi njima pišete jedno, oni meni generički daju odgovore u fazonu, pa šta je problem da vas gleda neko iz inostranstva? Pa nije problem da me gleda neko iz inostranstva, ali nije realno da mene neko gleda iz Japana, Vijetnama, da me ne gleda braća iz Bangladeša, na primjer. Oni ne razumiju moj jezik. Što bi neko mene gledao, da ja imam odmah neki prevod, pa da me neko gleda. Što bi mene neko gledao iz Vijetnama, Japana ili iz Turske, realno. I ja pokušavam sa njima da ostavim neku prepisku, da im kažem da je to napad na neki moj kanal. I vidim ja da gubim vreme, da sam rekao, ne zanima me uopšte. Čisto hteo sam da imam pismenu potvrdu, pošto svako to komuniciranje sa YouTube-om, to je s njihovom podrškom, dobijem kasnije kopiju na mail i ja imam ceo transkript razgovora, tako da u slučaju da dođe do nekog napada na kanal, da mogu čisto kažem da sam ja to prijavio i da sam ja to govorio, čisto ljudi, jako zanimljivo bilo, neverovatno. Evo, ovo je realno, 79 pregleda, evo ovaj trenutno. Tako, to sam teo da vam kažem, ništa drugo nije bilo, ništa pametnije se nije desilo. Nažalost, jurim da kupim nešto zanimljivo, ali ne nalazim ništa. Ako imate neku ideju, vi mi recite šta bi moglo da se snima na kanalu, šta da testiram. Izbacio sam neku anketicu, pa ako vam nije problem, čisto malo glasajte. Ako neko hoće, može da pomogne kanal, evo. Dole ću da napišem da možete da imate dole kajron koji ide za pomoć kanalu. Sad izbacimo još neki baner, ako želite da se reklamirate isto. I da iskoristim još jednom da pozovem sve vas. Ima vas 150, znači realno 150 ljudi aktivno na kanalu, 17.500, ja ne znam, dosta njih je zapratilo ovaj kanal, ali kada ne sudjeluje, što bi rekla braća Hrvati, ne kapira možda šta će na kanalu, ali evo još jednom da iskoristim, da zloupotrebim ovo, ljudi ako znate neko kome treba Samsung Galaxy A37,
bio bi vam zahvalan, kontaktirajte me preko društvenih mreža, nađite moj oglas na kupujem, prodajem ili na mobilnom svetu, možete kupiti telefon bukvalno sa jednim ciklusom punjenja iz recenzije, dobit ćete i poklon hemijsku, tako da koga zanima, vidjet ćete, naći ćete bez problema. Najmanja moguća cena koja postoji sa fiskalnim računom je ovaj telefon, da ja sad ne pričam, naravno nikome nije ništa pitao, možda me kontaktiralo njih dvojica, tipa koji su, prvo što me pitaju ili imaš garanciju, druže, raspitaj se u Srbiji, fiskalni račun, kad dobiješ fiskalni račun iz zvanične radnje, to ti je garancija, zato što taj telefon je ušao zvanično u Srbiju, normalnim nekim kanalima, nije došao nekim pacovskim kanalima, nisam kupio ispod tezge kod nekog preprodavca, nego kupljen telefon u radnji. I samim tim, i da nemate fiskalni račun i pisani papir, vi što se tiče Samsunga, ja mislim da imate i elektronsku garanciju, sad nisam siguran da li ima za A37, za S klasu znam da ima, u zvaničnom servisu, sad da ga ne reklamiram, znate i sami vi koji pratite to, tako da nemoj da me smarate, da me pitate li ima garanciju, ima fiskalni račun, to vam je to. Ako hoćeš baš vakum, to jest da bude nekorišćeno, onda ili u radnju, brate, daj 400 plus evra i nemoj smaraš Sharpija. Ajmo da vidimo, pozdravimo još par ljudi pa da vidimo da li pita neko nešto. Pozdrav za Bokicu moju, pozdrav za Bobana Petrovića, Dear Johna, Lanmija, brata, jesi Lanmi ti sinoć sa mnom do kasno kucko na Telegram grupi. Kaže, čekaj da vratimo malo, ima stvarno previše, kako se zove, komentara. Ja se izvinjam. Jaloš je polovino moja ekipa, dobro, Bokica moja. Mirza, brate, desi Mirza, brate moj. Pozdrav za sve u live-u, Šandor, pozdrav za Predraga Starčevića, pozdrav za Komariosa, Mirzu, Đorđe Kocić kaže, bit će okej, pisao sam ti, ne brini, držimo ti palčeve, Loko, pozdrav Sarpi druže, pozdrav za Vladimira Bošakovića, Makaradža, pozdrav Sarpi iz Bangladeša, iz Kašpira, Trstenik, pozdrav za Trstenik, Edo, pozdrav Sarpi, kad će Realme 16 Pro Plus, cena je malo pala. Pa, brate, malo je pala, ja pratim to, ali veruj mi, taj telefon više nije aktualan. Jako malo ljudi bi gledalo uopšte taj telefon, a on je blizu 400 evra, ja mislim da on ne vredi 400 evra, tako da teško da će Sarpi to da kupi, nemoj da se ljutiš, ali da kupim taj telefon, dam 400 evra, mogu da se obesim, evo ja ne mogu da prodam Samsung A37, najjeftiniji sam u Srbiji, znači ne postoji oglas koji je jeftiniji od mog telefona i pre će kupiti, ne znam, duplo skuplji nego neko da kupi od Sarpija, a pritom moj telefon prodaje i Sarpijev drug Deki, znači ima više ovih telefona i niko ne pita ništa. I sad da kupim neki Realme, pored Samsunga koji je kao neće niko da kupi, sa Realme bi mogo se obesi, tako da šta bih ti rekao, neću da kukam o tome, jednostavno to je tržište u Srbistanu trenutno. Pozdrav za Gorana Vrlića, mog imenjaka, prvo Lajkića, nisam Čačić, a onda veliki pozdrav za imenjaka. Naravno, brate moj, nažalost, kanal ne gledaju ni čaci ni studenti. Oni imaju neke pametnije, tako da gledaju ovako neki drugi ljudi koji nisu ni jedni ni drugi. Loko kaže, ne mogu da ti ugase kanal jer ti nisi platio botove. Pazi, kako oni mogu da znaju ko je platio botove? Ti imaš tu crnu berzu, imaš na Instagramu, imaš na Telegramu, imaš dosta toga, imaš tih stranica koje imaš na X-u gde možeš da platiš, naprimjer, te botove i kako oni mogu da znaju ko je platio. Znači, pojavi se Pera, Žika, Mika, neko da, ne znam, 50-100 evrića, kupi botove, da, ne znam, digne pregled, samim tim YouTube to striktno kažnjava, tako da ne traže oni tebi da ti njima daš pristup kanalu, jednostavno samo daš link kanala, brate, i platiš. To je njima najbitnije, znači to mnogi rade. To rade pevaljke, sponzoruše, rade nazovi ti reperi, oni koji imaju milione pregleda, zato što ti za male pare možeš da kupiš baš 1000 pregleda. Ja to naravno ne radim, bože me sačuje što bi to radio. Tako da eto. Sve se može, znači ja sam anti-čaci kanal, brate, javno sam rekao to što jesam, snimao sam se u majici kako jesam, zadnjih godinu nešto dana izgubio sam dosta publike zato što sam pumpao mi dan danas i šta da ti kažem, mnogima se ne sviđa ovo što ja radim,
zato što imam tu jezičinu kako imam i to je to. Evo, prešli smo 100 pratilaca, 101 je trenutno i to je skroz realna priča. RTC Pro kaže pozdrav Sarpi, pozdrav za uspavanu Srbiju. Brate, nije samo Srbija uspavana, ceo region je uspavan, brate, ceo svet, mi beli, brate, smo uspavani, dolaze neki koji će da nas zamene. Sad, nije to mračenje, neki kažu da Sarpi mrači. Neki moji prijatelji sa Telegram grupe, sinoć su mene, ne znam, onako napali kao da previše mračim, ja samo pričam ono što istina, ljudi ne žele da čuju istinu, ja kad kažem da je nešto stranje, da nešto ne valja, brate mili, odmah svi misle da mrači. I ne vredi, jednostavno mi smo takav mentalitet ovde na Balkanu, da dva čoveka ne mogu da se slože u nečemu, ne daj Bože 100 ljudi ili 1000 ljudi ili 100.000 ljudi, nema šanse, svako ima svoju neku teoriju, svako ima neko svoje mišljenje, tako da ja da vama namećem neke svoje stavove, nema smisla, ja niti sam neki opozicionar, niti sam neki revolucionar, niti sam političar, niti se bavim tim nekim stvarima, niti mene to zanima, jednostavno, hteo, ne hteo, ja pratim sve to koji većina normalnih ljudi koji prati, ne sviđa mi se to što se dešava, žao mi je što živim u državi u kojoj se dešava to što se dešava, žao mi je što kartel vlada, što ceo svet podržava taj kartel, što ne znam, što je Meksiko i ne znam, Kolumbija i tako te zemlje su 0 bodova za ovo ovde gde mi živimo. Ja bih volao da živim u nekoj dosadnoj zemlji, ne znam, tipa Novog Zelanda, Australije, ali nemam pojma, neke Irske, ne znam, ja da razmišljam o, ne znam, gde će Sarpi da putuje sad kad dođe petak da se oblokam, da se userem negde od, ne znam, provoda nekoga, ne, da pratim neke live-ove, da budem nervozan, da se raspravljam sa ljudima, da mrzim retarde, razumeš, oko sebe koji su polupani skroz, tako da, brat moj, ne znam šta bi ti rekao. Olan mi, da, malo pre sam tebe pominjao, idemo dalje, nema predaje, šta bi volao da recenzuješ bilo kakav električni uređaj u bliskoj budućnosti? Pa ti kažem, ja svu tehnologiju volio bi da probam bilo šta, ali sad konkretno nisam ja, ne znam, nešto zaljubljen u baš sve što se tiče tehnike, ja najviše volim mobilne telefone. Volio bi, iskreno ti budem da probam, na primjer, neki MacBook, u stvari ne, blizu sam da kupim neki MacBook, zato što to nikada nisam koristio. Ja znam da moju publiku to ne bi zanimalo, to više mene zanima da uradimo neku recenziju nekog MacBooka. Možda bi volio da kupim neki novi laptop, ali realno ovo mi radi posao, zašto bi bacao pare, da imam malo veći budžet, da malo bolje to ide kao što je išlo prethodnih godina, verovatno bi to kupio sad. Šta god da kupim, ja pucam neviđeno, nema smisla kupovati bilo šta. Vidjet ćemo, ništa ne obećavam, ali realno nema sad, ne samo ja, pogledajte na primjer, evo, ovaj bugarski kanal GSM Arena, evo, radili su, da li danas ili juče izbacili su A57 versus A56, mislim, i oni nemaju šta da snimaju, oni koji su najjači, razumeš, što se tiče te neke stvari, ko sam ja, šta ja da snimam, znači, eto, izbacio sam to neko kratko poređenje ovog mog sramotnog S26, mnogi ljudi nisu ukapirali to što sam ja pričao o tome, ali eto, obradovalo me što u jedan komentar čovjek je napisao skoro da je pre neki dan kupio ovaj telefon i potvrdio je sve ono što sam ja pričao o ovom telefonu, ja prosto ne znam, sve živo sam probao, nema dana da se ja probudim, da pogledam, uključen mi je dark mode, ne radi mi ovo je onda ispred, znači kao za Baksuz, Samsung, jebava Sarpija, moram tako da kažem i tako jeste, tako da zamenio bi ga vrlo rado, ali ne može ovo da se proda, znači ovo jedino da puknem 300-350 evra da ga prodam, ali sad se silujem sa njim, nosim ga i šta da vam kažem, bukvalno pokajao sam se što sam kupio taj telefon. Što se tiče pregleda na kanalu, to mi je pregleda, mi je pratilaca, ali brate, ako sad želite da kupite neki telefon, izbegnite S26, to ni u ludilu nemoj da kupite. Znači tad, kada sam imao recenziju, ja nisam imao tih problema, ovo sad je sramota šta sam se uradio. Ali dobro. Živali. Može neko i da pogodi šta ja tu pijem. Eto, čisto bude zanimljivo. Boban Petrović, pozdrav po mene, kaže pozdrav Sarpi i svim gledalcima ovoga kanala, došao mi update za Samsung S23.
UI 8.5, ali ikonica baterije ostala ista kao ranije. Druže, treba da nađeš, sad ne znam tačno gde se nalazi, ne nalazi se, mislim, u opcijama baterije. Možeš da skloniš ikonu i stavit će ti, na primjer, ovaj procenat baterije, sad ne znam tačno, aj sad da ne gubim vreme, sklonili su samo na neko drugo mesto. Ne znam sad napamet da ti nađem, možeš to da namestiš, to je ono ludilo. Samsung ti ukine neku normalnu opciju i onda te zajebava godinu dana i onda čekaju ljudi da izađe 8.5 da bi dobili procenat, brojni procenat da vide koliko baterije ima i to je sad kao wow, sramota bre za Samsung. Evo, jedan Honor 600 Pro koji sam imao sad skoro, on to ima ono najnormalnije što bi trebao svaki telefon da ima, pa da bude stvar kako ko želi da namesti, a ne ukinuti nešto što je bilo dobro i onda ti daju sledećim ažuriranjima da bi te naterali, ne znam, da kupiš neki novi model ili nemam pojma, da se nerviraš zašto nemaš ažuriranja, što je sramota. Mislim, Samsung više nije kao što je bio i brate mili, što se mene tiče, više nije kod mene u samom vrhu, nažalost. Dokazuju prošlogodišnjim kašnjenim ažuriranja, kašnjenim Androida, ovo sad što rade, ovo je stvarno bezobrazluk. Ja znam da mnogi neće to da prole, zašto? Zato što mnogi koriste po defaultu, ne koriste ovo što da ispravim, mnogi ne koriste to, mnogi ne znaju uopšte ni da provale to što ja pričam. Ali dobro, nisu mi svi isti korisnici, ne koristimo isto telefone, ali po meni nije normalno da ti sad u 26. godine daš velike pare za S26, za ove druge ne znam, nisam ih imao, za S26 Plus i Ultru, da li oni imaju taj problem, ali ovo je sramota, mislim, prosto sramota. Ja pljujem mnogo jeftinije telefone, Redmi Note seriju, useravam od pljuvanja, Poco, isto zbog toga, oni nemaju, ali koštaju, ne znam, 300-400 evra. Ja dao 850 evra, u zvaničnim radnjama košta preko 1000 evra i ako kupite telefon nećete imati always on display. I šta pričam, kao Samsung je najbolji. Najbolji je ludacima, razumeš, koji su sektaši, Đorđe Kostić, idi kaže u podešavanju obaveštenja pa statusna linija promeni bateriju procenat, evo. Hvala Đorđe, to vam je za ovo malo pre što ste pitali. Dalibor, pozdrav, brat moj, Herkules, pozdrav. Veliki vođa u Bangladeš. Pazi, sprdamo se s tim, meni je žao, mislim, mi imamo sreću ovde na Balkanu, rodili smo se na jednom dobrom, lepom podneblju, ali ko je nama kriv kad smo mi degenerici, kad će ovi iz Bangladeša mučenici da dođu i da zamene nas ovde, Nepal, Bangladeš i tako te neke druge zemlje, mi ćemo da odemo negde preko i po zemlju. Ko nam je kriv što smo idioti, tako da mislim, ne znam šta bi ti rekao. Živimo ovde, nismo svesni koliko bogatstva imamo, ali da, nismo mi mislimo mnogo o nama ovde na Balkanu, da smo mi nešto mnogo pametni, da smo mi nešto mnogo bitni, ali što bi rekao moj prijatelj Lanmi, sinoć smo dok smo se dopisivali i da mi nismo mnogo dalje odmakli od onih što su sišli iz drveta. Nažalost je tako, ili one nove generacije, u zadnjih ne znam koliko godina, sve nove generacije su gore od svojih roditelja, svojih predaka. Ja znam sam da se ne lažemo, mnogo sam gori nego moj matori što je bio i moj deda, razumeš. I ako imam sve ono što oni nisu imali, ja sam mnogo gori, da ne pričam kakva će generacija doći posle mene i ovi mlađi, to je ne daj Bože, znači, ja se nadam samo da ću da mirišem cveće odozdo, da neću da dočekam to. Potpuni slom naše evropske civilizacije, ipak smatram da su mi ovde Evropljani, ali svakim danom sve više i više gledam da nas nema, pratim te neke kanale, gledam situaciju u zapadnoj Evropi što je strašno, vrate mili, znači mi smo izgleda beli ljudi digli ruke, vrate, tako da od nas nema vajde. Pozdrav za Brankeca, kaže Solor, kaže ja sam jedan od onih koji gledao iz Turske, radim tamo. Hvala brate moj, ali ne verujem da je baš toliko ljudi iz Turske gledalo ili ne znam, iz Japana pogotovo. Može neko da me pogleda iz Amerike, iz Australije, neki naš gastarbajter koji razume moj jezik, ali realno ti razumeš ovo jezik, nisi Turčin koji priča turski jezik, što bi mene neko gledao, a ne razume ništa šta ja pričam. Nisam atraktivan. Kaže, da li ste čuli za Xiaomi predstavlja potpuno nov model sa baterijom od 8000 mAh? Ja mislim da sam pogledao nešto, a ne znam da li misliš, prijatelj, onaj Xiaomi 17
Max ili tako nešto. Da sam to pobrkao nešto. Mislim da sam juče video, čekaj da bacim pogled samo. Mi 17 Max. Mislim da sam video jedan prevarantski oglas sa kupujem prodajem, bukvalno neki prevarantski oglas je juče postavljen na kupujem prodajem i neko je objavio kao navodno da prodaje taj telefon. Ja ne znam. Koja je to hiperprodukcija Xiaomi, evo kucajte ako mi ne verujete, Xiaomi 17 Max. Mislim da je to za Kinu, ne verujem da je to global, ali ne znam, čemu to? Pro Max 17 Max, mislim ludilo mozga od Xiaomija i odvratni ti nazivi, hiperprodukcija i dok god budu radili tu hiperprodukciju nikada neće biti Samsung, nikada neće biti Jabuka, džabe im to, ta hiperprodukcija šteti samo njima, jer oni svakim novim modelom bukvalno sapliču prethodni model, što je totalno ludilo mozga. Ko se kad bi, ne znam, Jabuka izbacivala, ne znam, na svakih par mjeseci novi model. Koja je poenta, izbaciš isti telefon, dobro, oni to rade godinama, ali eto, čemu, zašto to Kinezi rade, nije mi jasno. Kimi Raikkonen, pozdrav brat moj, nadam se da je sa zdravljem sve u redu. Brate, onako, da ti kažem, ne bi baš i da kukam, odradio sam sve te pretrage, rengen, laboratoriju, sve živo, internistu i sad treba da idem na operaciju. I dođem tamo kod hirurga i hirurg ni ne pogleda, razumeš, te moje podatke i samo mi kaže, ne znam, zvaće me. Zvaće me kod da sam došao privatno kod njega ordinaciju, došao u državnu bolnicu. Ne bi da pričamo o tome, jer ne daj Bože da dođe do nekog tamo, treba se sarpi, uspava i da se ne probudi, tako da čekaj da završimo o tome pa ćemo da pričamo o tim stvarima. Znate vi svi kako funkcioniše stanje ovde kod nas, nemam ja šta vama novo da otkrijem. Sigurno je neko doživeo mnogo gore stvari nego što sam doživeo ja, trenutno sam okej, ali definitivno mora nešto da se radi, da se otklanja, neki serviser mora da odradi nešto kod Sarpija da bi Sarpi mogao da nastavi normalno da živi i funkcioniše. Kaže Herkules, brat, ja sam prodavao staru TV policiju i vitrinu za skoro džaba i onda samo pitaju je li dalje dostupno. Odgovorim da jeste, ništa više ne dobijem ni odgovor, ništa. Da, to je posebni retard, pitanje bilo koga. Znači, kad ti neko pošalje poruku i napiše ti je li dostupno i ti mu odgovoriš jeste, on ti ništa ne odgovori. Znači, da mu ne odgovoriš ništa, isto ti ne bi ništa odgovorio. Znači, ja ne kapiram poentu tog nekog retarda, znači, koji postavlja glupa pitanja. Ili kad mene pitaju isto to, je li ti dostupan telefon, je li prodaješ ti taj telefon? Retard, ne mogu da verujem, znači, gomila ljudi izgleda je toliko dosadno. To je, sjećam se nekada kada su se pojavili mobilni telefoni kod nas, pa je bilo skupo kredit, pa je bilo cimanje ljudi, znaš kao, seljačko, onaj fazon kao daj da pecnem nekog, da ga cimnem, tako je ovo. Znači, debila ima koliko hoćeš, koji nemaju pametnije posla u životu šta da rade, nego kao, smaraju ljude po kupujem prodajem, znači, pitaju te je li dostupno, šta je li dostupno, makar će jedan zovi pa pite ako te nešto zanima, šta smaraš ljude, ali, brate moji, ne znam šta bi ti rekao, ja da mogu šamare bi im lupao preko telefona, ali jednostavno to nije realno. Užasni su ljudi, odvratni su postali toliko. Neco, pozdrav Neco, kaže bilo bi dobro iPhone 17 i Pixel 10 obični, ali nije realno, treba prodati to što imaš, a ne interesuje te Jabuka, bilo bi pregleda možda više od toga. Druže, želeo sam iz sveg srca da kupim iPhone 17 zato što sam imao iPhone 16. Međutim, on drži cenu, znači ta Jabuka drži cenu od kako izašla i sad je ista cena. Manje, 10-20 evra gore, više ne bi bilo to aktualno. Koga sad zanima iPhone 17, kada je izašao pre pola godine, to više ne zanima niko. Pixel 10 Pro sam imao, tako da Pixel 10 više bi ja kupio zbog sebe. Koga zanima realno ovde na ovim mom govornom području Pixel 10 obično. Sve mene i možda 20, 30, 50, ajde 100 ljudi, većinu, uopšte Pixel nikakav ne zanima. Mislim da sam Pixel 10 Pro odradio, momački, imali ste tu realnu recenziju, koga zanima. Evo tu neke velike razlike, isto ti je to, manje više. Kesan Godus, kaže pozdrav, demonizovani ljudi, svi smo na jednom mjestu. Naravno, demonizovani ljudi nedeljom veče kod Carpija na kanalu.
Klasika, što bi rekao brat Savki. Bokica kaže, Đorđe Kostić, dobro. Pozdrav Zdravko Petričević, legendo. Dir John kaže, glavni update na One UI 8.5 je bio da se makne ona glupa pilula od baterije. Ha, brat, ono mislim, jest, iskreno, ja nisam vidio ništa drugo, ono kao, ne znam, neki kažu, ne znam, bolje im, ne znam, radi, šta im radi, možda ljudi žele taj neki trip, ja nisam primetio ništa, međutim, ja sam čekao 8.5 baš iz toga da imam procenat, da ja mogu lepo da vidim i ovakav čora da vidim koliko mi još ostalo baterije. Tako da ono, što se tiče nekih nadogradnji, nemam pojma, vidjeli ste i sami šta ste dobili s 8.5. Ja nisam dobio ništa, možda je neko dobio. Anel Kosović, pozdrav. I ja bi da probam Milicu Pavlović. Ne znam ko je Milica Pavlović, ali brate, probaj ako ti da, brate. Evo, pogledajte sad ovo. 858, znači krenuli botovi. 20, koji je ovo minut? 30 minut. Sad će da krene, ide gore, ide preko 1000, znači ovo ću opet da provjerujem na YouTube, ovo neko radi, ovo neko namjerno radi, znači nije realno, znači sa 100 i nešto da skoči na 878 i pogledajte sad, 1300 ljudi u live-u. I onda YouTube kaže to je u redu, evo pogledajte, ljudi, znam da to neko radi od vas, ne znam, ono kao, ajde kao, zanimljivo je, ali nemoj to da radite, mislim, ono, kao bacate pare, ono, ako želiš da pomogneš ovaj kanal, lupi, brate, neku donaciju, rokni tu neki super tank, skupi članstva nekome na kanalu, nemoj plaćaš tamo neke azijske preglede bez veze, pazi, 1300 ljudi u live-u, pa nisam ja, ne znam, ta neka Milica, nemam pojma, sa neka sisata kamenjarka, nemam pojma, ja sam jedan Rumeni, Bangladešanin, ono, kao ne znam, pazi, 1747, aj platite, brate, aj sad kad ste u tom fazonu, aj bre 10.000 da se kurčimo, brate. Ajde, bato, daj još neke pare, daj 10.000 pregleda da bude Sarpi, pogledao, 1855. To ljubi vas, brat. To ljubi vas, brat. Evo, stižu mi neke poruke. 1850, pazi, 2200. Pa znam, sprdate me vi. Ok, što bi rekao moj prijatelj Big Zajeb, čuli smo se danas, kaže, dobio si besplatnu reklamu. Pogledajte ovo, 2221 u live-u, ok. I onda šta radi smrdljivi YouTube? U utorak će ovo biti, ne znam, 300-400 i vidjet ćemo sljedeće nedelje, ako budem živ do tada, da pogledamo istu analitiku, pa da vidimo ovo realno. Pogledajte ovo, 2332, ja ne znam da li vi vidite ovo. Pogledajte ovo. Ja šta kažem ovo. Nek se živi i zdravi, mora da naučim japanski, ali nadam se, ko zna, možda su ovo braće iz Bangladeša sad. Razočarali su me ovi iz Bangladeša. Gde su moje braća? Znaš ti dobro koji moji iz Bangladeša, brate. Kakav Japan, kakav Turska, brate. Samo Bangladeš, brate. Neko se sprda, brate, pazi. 2341 i sad će to da bude ono, neko je platio na 50 minuta ili ne znam, pola sata i to stoji i jedan put samo padne na 130. To je ono, ovako noći. 2432 u live-u. Ljubim vas, brate. Ja, dobro je, svakan čast, kogod to da je uradio, nema veze, ja sam prijavio YouTube-u, čisto skinem sa sebe odgovornost da ne popušim neki strajk od njih. Mada ja ako popušim, šta me briga, otvorit ću novi YouTube kanal, bole me briga. Ne živim ja od toga, nisam ja neki influencer, youtuber, brate, ja sam običan mučenik kao i većina vas ovde. Herkules kaže, dobro. Gdje si, brat moj Đolaj, kaže, pozdrav za brata Starpija, za sve članove ovog YouTube kanala, za sve gledalce u live-u, živo, brate, živo ti meni, brat moj. Kaže, Mirza Čolaković, vezano za Dark Mode i Out, mora da je neki bug. Pa verovatno je bug, verovatno će to Samsung popraviti u sljedeći update za meni, za Magic 8 Pro, Starpij, miran si, brate, neko ko je kupio Magic 8 Pro neće se menja sa Starpijem. Znači, što mi je neko dao bolji telefon za lošiji telefon, a ja sada doplatim. Pazi, Mirza, brate, ovaj telefon sam ja platio 850 evra i bilo koliko da doplatim, što bi bilo nenormalno, znači sad lupam da menjam glavu za Magic 8 Pro, znači Magic 8 Pro bi mi izašao 850 evra, a Magic 8 Pro već može u Srbiji da se nađe za 750 evra. Znači šta god da uradim, ja sam jebi ga, ustro motku što se kaže, zajebao sam se u startu što sam mnogo para dao za telefon, naravno da je bug, ispravit će, ali šta njih briga za nekog Starpija ili za S26, njima je bitna neka druga serija, na primjer Ultra, ali gomila njih.
Možda to ima na ultri. Ljudi, pišite me da li imate te probleme. Ljubi vas brat. Da li neko od vas ima S26+, da li imate taj problem na S25 seriji? Jednostavno, to nije normalno. Ako ne znate o čemu pričam, pogledajte moj prethodni video gdje sam pričao o tome. To je onaj video gdje sam poredio, mislim, Honora, pogledajte ovo, 2483 stoji 2473. Vjerojatno me gledaju opet iz Japana, moram naučiti neku japansku reč, RC Pro, jer to Madrivops, brate, jeste, brate, El Alma de Madrid, ne znam kako se čita, jeste Madrid, brate, kupljeno u jednoj čaci u prodavnici ovdje kod mene u Bangladešu, nego sam ovdje kao sakrio to, neki baja iz Madrida, brate, jeste madridski neki špansko neko pivce. To je to. Tako da RC Pro, svaka čast. Pozdrav Jure, brate moj. Šandor kaže, mene zeza out, smanjimo osvjetljenje na audu, on vrati na maksimum. Ne znam, brate, šta bi ti rekao, ali ja znam da će se uvijek naći neka budala. Gomila budala je meni pisalo kako to nije tačno što sam ja rekao da Honor 600 Pro nema pravi always on display. Ja prosto ne mogu da verujem. I onda ja gubim živce dopisujući sa ludacijama, razumeš, koji meni ubeđuju da ja, ne znam, nisam dobro video, da ja nemam pojma. A ljudi ne koriste uopšte taj telefon, nego eto, oni veruju kao da su vernici u Honora i oni ne mogu prosto da prihvate to, njihov pileći mozak ne može da shvati da, na primjer, jedan Honor 600 Pro nema pravi always on display. Ali, brate, ja ne znam šta je problem prihvatiti tako nešto. Ko sad, ne znam, kad ti neko kaže kod lekara da, ne znam, imaš određenu bolest, šta ti kažeš onom lekaru, ma nemaš ti pojma, odo ja, brate, kod vračare, idi, brate, niko ti ne brani, tako i nemoj gledaš moj kanal, ako sad piju ne veruješ, brate, gledaj neki drugi, nek te laže tamo, neki drugi baja, brate. Bokica kaže, dobro, izvini Bokica, ja čitam, tamo mislim da pitaš mene nešto, a ti pričaš sa drugarima. Kaže ovako, Ivan Pavlovski, pozdrav iz Opova, pozdrav za Opovo. Kaže, Brankec moj, da je Xiaomi 17 Pro Max, ok, ali 17 Max, ne bih rekao, dobro, kažeš bez veze naziv, ja ne znam čemu tom Xiaomiju, evo, pa pogledajte prvo kakav je Indijanac osnivač Xiaomija, direktor Xiaomija, znači on čovjek koristi Pro Max, on i ne zna mogućnosti tog telefona, on bi vjerojatno koristio jabuku, nego eto, ne sme, kako koristi direktor Xiaomija jabuku, pa ne znam, bruka se pred Elonom Muskom, najbogatijim čovjekom u istoriji sveta, znači a ne znam, ja bi se ubio da sam takav Indijanac, ali dobro, šta kaže, 215, 2513, ma kako da ne, oduzmemo 2450, koliko nas ima realno u live-u. Daj bre onda, ajde, 2500, daj taj koji je platio, daj platite lajkove. Daj da imamo 1500 lajkova, a ne 150. Ajmo, svi lajk, ajde, ne bilo vam teško. Ljubav vas, brat. Ovom Petrović kaže, hvala tom pratiocu na savjet za bateriju. Uspeo sam, drugačija taktika Samsunga. Pa pazi ti koji su to kreteni, Bogane, brate moji. To moja prijateljica, moj drug Boka isto nije vidjela muža da namesti. Prosto nešto, gdje treba da se nađe, na primjer, u opcijama baterije gdje ti nameštaš te neke stvari, oni su to sakrili. Neko ko sad neće da gubi nešto pretjerano vremena, kao razočara se, kao dobije 208.5 i vidi kao jebote nisam dobio. U suštini oni retardi su to sklonili, mislim, šta reći, znači, retardi Samsunga. Šta su nego su retardi? Evo što kaže Đorđe, drugčije je trebalo po meni u opciji baterije. Pa naravno, sve ono što je vezano za bateriju treba bude u opciji baterija, a ne ne znam ovo ću stavim ovdje, ovo ću stavim ne znam ja gdje. Sad treba budeš ekspert, ne znam da budeš developer da bi podesio najobičnije neke stvari na telefonu, to je ludilo mozga. I onda meni kad pišu ljudi kao ne znam, trebao si da proveriš u developer options, ne znam šta, ma taj, mislim, Ali dobro, 1000 ljudi, 1000 čudi, Šta je ovo jebote? Savki, vidiš ti ovo, brate, neko zajebava Sarpija, sad, pazi, sve vreme 2500 ljudi u live-u, znači neko baca pare, namerno sabotira kanal, a možda misli da pomaže kanal, ja mislim da sabotira kanal da bi YouTube bilo sumnjivo i da bi dobio neki strajk. Da me ne znam, ono je moguće.
Brate, pa ja sam suviše mali da se kartel plaši mene, ja nemam pojma šta je problem, ako se oni plaše mene, brate, onda, brate, ne znam šta kažem. Onda su mi najveće cave koje postojimo, treba se skupimo, brate, i dodemo da ih nalupamo odmah, bez bilo kakvih protesta, bilo čega, da su oni jajere, brate. RC Pro kaže, predsjednik plaća botove, pumpa algoritam, ne znam čiji predsjednik, brate. Možda predsjednik Amerike, brate, plaća, nemam pojma, evo, 2500 i nešto. Ili predsjednik Japana, brate. Kaže, ludilo mozga, znači. Daj bre ljudi, ako imate para za bacanje, daj lupite neki super tanks. Daj platite nešto da kupimo neki nov telefon, da se sprdamo. Mislim, ovo više nije zanimljivo, bilo je ono u prethodnom live-u i u ovom prošlom je bilo zanimljivo, wow, kao gledanost ovo, 2500. I pogledajte se ovo, 40 minuti i u jednom će samo da padne, pap. Zato što to neko je platio, ne znam, pola sata, 45 minuta, 50 minuta. I baš i mene zanima, nakon 2 dana, pošto otprilike 48 sati kasni analitika na YouTube-u. I evo, ne znam, ne bi da se hvalim, ja ovakav kakav sam, razumeš, sve ovo pričam iz glave. Nemam, ako vidite, ništa da čitam, ali neki, na primjer, juče na Slaviji, neki pametnjakovići, brate, svi imaju neki papir i svi nešto čitaju. Brate, mili, dogod neko želi neku promenu i ne zna da sastavi dve prosto proširene rečenice, ne treba se pojavio nigde, treba se pokrije ušima po glavi i da ćuti kući da smrdi. A ne, brate, ne znam, da glume, ne znam, revolucionare, neki u suštini su limunada, što bi rekao moj brat Đole. Nije da se hvalim, ali eto, neki kažu za mene, kaže, u prošlom live-u, kaže, šta gleda tog čoveka, nije pročitao knjigu. Ne znam šta vam kažem, ja pre neki dan uzeo 3 knjige u biblioteci, nisam ih uzeo sigurno da motam cigare i da brišem čmark. Nego, brate, da čitam, valjda. Kaže, ko se zajebava lebati. Ne znam ko se zajebava, ali dobro, zanimljivo je. Ok, pričamo o tome. Kemal, brat moj, kaže, ne znam, može li se nešto popraviti uživo. Mislim da algoritam predlaže, pa ljudi dođu, pogledaju, izađu. Ko, druže moje, dolazi iz Japana ili Vijetnama, gleda Sarpi TV. Znači, niti imaš to u naslovu, niti imaš u thumbnailu, niti imaš u onim tagovima, nigde nisam navodio ni Japan, ni japanski reči, ni nemam pojma. Znači, ovo je klasično, neko se sprda. Neko je platio botove, brate, da kao ne znam šta, dižu algoritam, YouTube će ovo da proverava, vidjet će, čudno će mu biti kao, gledaju neki bot, nalozi iz Azije, brate. Sarpija u nedelju uveče, kako da ne. Ali dobro, zanimljivo, što bi rekao Chris Jones, ajmo svi like. Ajmo botovi, aj taj koji je platio botove, platite bre lajkove, aj rokni bar dislajkove, nek bude 1500 dislajkova, bilo bi zanimljivo. Kaže, verovatno zato što pominješ Bangladeš, pa predlaže tamo njima. Suki, brate, pa nema ni jedan pregled iz Bangladeša. Znači, opet, ne pije vodu ni to što ti je padlo na pamet. Ne govorim o Japanu, ja pričam o Bangladešu. Trebao bi da me gleda neko iz Bangladeša, a ne iz Japana, brate. Evo Milan Dočetović, gde si Milane, brat moje? Kaže, Sarpi, kako je počelo to što te gledaju u inostranstvu, treba će da ima više jezika. Pazi, posle svakog live-a, ja ako ne zaboravim, uključim automatski translate, ide na engleski. I svi mogu da gledaju na bilo kom jeziku, ali realno, što bi neko gledao Sarpija kad Sarpi priča o situaciji u Srbiji i na Balkanu? Koga briga, razumeš, u nekom Japanu, u Vijetnamu ili Bangladešu, šta neki Sarpi priča, o čemu ja pričam? Mislim, malo ko na ovoj planeti Zemlji čita titlove. Mi ovde na Balkanu smo učili da gledamo strane filmove na našim jezicima, da ide dole, je tako, subtitle, prevodi, podnapisi, Neki drugi, na primjer, Poljaci, ne znam, Rusi, Ukrajinci, ne znam, Švabe, oni, vrate, gledaju sinhronizaciju ili prepričavanje, oni nemaju živaca, pogotovo u ovo današnje vreme, tih uspravnih videa, gledanje tih shit uspravnih video sadržaja, da sad oni kao gledaju Sarpi i da čitaju dole na njihovom jeziku, pa to nema šanse da se desi, stvarno nema šanse da se desi. Jedino, eto, ako bi neko želeo da usavrši moj jezik, na primjer da je ovde Ukrajinac, Rus, Belorus, da živi ovde u Beogradu, u Srbiji, nemam pojma, pa kao ajde da vidim šta ovaj priča, da pokušam da pokapiram šta on priča u redu. Koga bre briga da gleda sad moj kanal i da čita dole na engleskom, na španskom, na portugalskom. Nisu oni odrasli i vaspitani kao mi da čitaju prevode, oni jednostavno ne čitaju. Moj jedan prijatelj
iz Nemačke, živo je nekih 2 godine ovdje u Srbiji i prvi put kad je gledao, ne znam, na kablovskoj bio je, mislim da je bio Rambo ili onaj, kako se zove, uglavnom Stallone je bio. I on ovako gleda, čovjek ne može da veruje, mi ono se čudimo, šta tako gledaš, nije valjda nisi gledao, ne znam, nikad. Ja prvi put u životu čujem kako ovaj glumac priča. To što oni su rođeni u debilanama. Oni, na primjer, gledaš američki film ili ne znam, bilo koji, španski, italijanski i gledaš i slušaš sinkronizaciju na nemački jezik. To je ludilo mozga po meni, to je ono, i šta mi očekujemo, ne znam, ono kao, gledaš, ne znam, ono, Sarpija i slušaš Sarpija, to ima na YouTube-u, taj kako ga oni zovu, nije ono prevod, nego sami stavu mozak. Samo ne radi na našim jezicima. Uskoro će i to biti moguće da gledate, pogledajte kako sad palo je za neki skoro 1000. Sad zamisli, neko sad mene gleda i sluša me na japanskom, sad ja kenjam na kineskom ili na korejskom ili na bangladeškom, to je ta priča. Ali tako funkcionišu ti veliki svetski jezici, znači imate, ja kad postavljam videe imam tu opciju da uključim to, sami stavu mozak kako se to baš zove na engleskom, sinkronizacija mog govora, znači to ne radi na našim ovdje jezicima, ja sad 1500, znači neko je platio neki pola sata da me sprda, u redu je, i ne znam čemu, ja ipak sam za to da slušam engleski, zašto? Čitam dole titlu i učim tako neki jezik, sad ja da slušam, ne znam, nekog Markeza da mi priča na srpskom, ja bi umro bi od smeha, majke me. Evo, pogledajte kako sad pada, sad će padne na 100 i nešto i to je to. O Roku Saki, jesi bio na protestu? Ne, rekao sam na početku live-a, ne ide Sarpi više ni po utakmicama, svirkama, ne ide više nigde, ne ide ni u pozorište, ne ide u bioskop, ne ide nigde. Ako moram da idem negde, to je ono gužva u gradu, u gradskom prevozu, tako ne ide, Sarpi više nema vremena za gubljenje. Stvarno ne mogu više da idem, da me šetaju, da me bilo ko šeta. Za mene je to postalo ono da se ljudi pojave, prošetaju, slikaju za društvene mreže i sad kao oni su neki, ne znam, ono, opozicionari, ne znam, revolucionari sa temu, evo sad je 700, znači, sad 2500 na 700 u redu je. Milan Dačetović kaže, Sarpi, kako je počelo, to što ti gleda na transport treba će da ima više jezika, dobro, to smo malo prepričali. Mirza, brat, kaže, izgleda ove čije ime ne spominjamo, prodao je za 26 litru da plati botove. Ma, brate, taj ne bi platio dinar jedan i za kafu, a ne za botove, si lud. Pak i neki, brate, njima je dinar ko dukata, brate. Tako da, neki živi zdravi. Nikola, pozdrav, kaže, pozdrav, Xiaomi je truba sa Redmi Note serijom, kao Samsung sa serijom flagship, Xiaomi je druga priča, naši sam radio si Xiaomi 17 Pro Max, tu su jači od Samsunga, ali Redmi kvari reputaciju, druže, i S26 kvari reputaciju Samsunga, tako da niveliše se sve, opet kažem, Samsung nije više kao što je bio, znači S26 je bukvalno u rangu sad trenutno Redmi Note serije, tako da eto, praštajte. Ne, prošli put kako beše ona devojčica, dama, gospođa iz Hrvatske što me napala da nemam pojma, ne znam šta pričam, ali dobro, ne kapira, brate, vjerojatno srpsko-hrvatski jezik kojim ja pričam. Suki brat kaže, pominjao si data centar, napravim reklamu, možda su oni, koju bre reklamu, pa zbog njih, vjerojatno će poskupiti energija, pićemo smeće još gore od vode i ne znam, nećemo imati struju zbog tih data centara, ali dobro. Šta da radimo, brate? Nas prodaju u roblje. Aleksandar Ranđelović, hvala ti, brate moj, na super tank donaciji, ljubite, brate. Svaka ti dala, bar vode iz bokala. Tako da, Milan Dačetović, ajde si like, dokažite koliko ima, nema više, brate, isteklo je to što je neko platio, evo sad smo na 478 i to nije realna priča. Mada, realno, kad pogledaš 17.500 pratilaca, da svaki 10. ne može da dođe, pa prethodni live nije imao ni 1000 pregleda. Eto, koliko ljudi prate. Neko mi izgleda postalo ono kao fancy, kao da zapratimo Sarpi TV kanal. Kao, nemam pojma, kao. Ali dobro. Nije više bitno koliko imaš pregleda, bitno je, ne koliko imaš pratilaca, bitno je koliko imaš pregleda. Ja imam jako malo pregleda, pre 2 godine kad gledam statistiku, imao sam mnogo više pregleda nego što imam sad. I to neverovatno mnogo više pregleda. Ovo sad, ne znam, evo, S26 u ovoj godini imao najviše pregleda, on je jedva prebacio 10.000, što je sramota. Znači to na mojih 17.000 pratilaca to nije ni 10% gledalo, znači to je, žali Bože.
Evo, 117 sad trenutno. Ovo je realna cifra. 117 imamo. Ivan Pavlovski kaže transkript. Jeste, pravo si, transkript. Ima ljudi koji to zanima situacije iz prve ruke da čuju neku realnu priču, to se retko gdje može naći i možda si im i zato zanimljivo. Jeste, brate, ali realna priča je 100 i nešto ljudi i za nedelju dana oko 1000 ljudi, to je koliko ljude zanima realna priča. Da sada ovdje se glupiramo, ne znam šta da radimo, da ne znam šta da radim. Bilo bi mnogo više pregleda, mnogo više pratilaca, ali ja neću da živim taj život, ja neću da budem neki retardirani youtuber. I ovako sam dovoljno za sebe blesav. Njima tako sinhronizuju filmove, ba dobre, njima je ceo život ludilo, oni su brate, a šta da radiš? Dobro, Bokice, nije to loše da urade sinhronizaciju za dokumentarce, nauku, ali ja opet više volim, brate, da čitam, ja sam navikao da čitam, meni to nije problem, ja želim da slušam i da čitam glumcima sa usana, dosta sadržaja na engleskom mogu da pratim i da ne čitam, tako da nema toga. Mnogi ljudi su tako naučili engleski jezik ovde kod nas. Znači, ne u školama, nego su naučili gledajući crtane filmove, gledajući filmove, igrajući igrice. Mnogi su to naučili, tako da, eto, to mnogo znači. Ima li nekih novih telefona, šta sad merkaš? Brate, jel ti meni veruješ da ne merkam ništa, brate moji? Ništa ja nisam vidio nešto novo što mene zanima. Bacanje domena, kaže, kad će test Trump mobitela? Kaže, to sam video juče prekjuče kod nekog poznatog youtubera. Ti meni veruješ da je mene mrzelo da kliknem, da pogledam uopšte o čemu se radi? To je neka budalaština, ne znam šta bi rekao. Verovatno nikad. Verovatno u Srbiju nikad neće ne dođe. Ja bih volao da se u Srbiji pojave neki normalniji brendovi, naprimjer Google Pixel bi volao da se pojavi. Volao bi da ponovo imamo Viva zvanično, volao bi da imamo, ne znam, dosta njih, da imamo Opa zvanično, a ne da nalazimo te neke švercovane telefone ovde kod nas. Volao bi, eto, da ima tih nekih zanimljivih modela ovde kod nas, da možemo da budemo na nekom tržištu malo većem, kao što Evropska unija ima normalno to neko tržište, kao neki što u Evropi žive mogu da kupe svašta nešto. Šta mi da kupimo ovde što živimo, mučenici, brate, zavisiš od najobičnijih preprodavaca sa oglasnika, ako si u Bosni, ako si u Crnoj Gori, Makedoniji, u Srbiji, ajde, u Hrvatskoj kad živiš možda kupiš na svetskoj toj berzi, možda kupiš, ne znam, pa da ti stigne, da što si u Evropskoj uniji, ovde kad živiš osuđen si na švercerske te neke kanale. 52 minuta, 124 nas, evo, to je ta priča. O čemu pričamo? Ovo je realna priča. Nisam ja ne znam, ovo je realna priča, ljudi. Večeras, ne znam, ili ima neka utakmica od Žvalovac, se obraća robovima, ne znam šta se dešava, ne pratim TV. Pre neki dan došli kod mene, ne sam sada pričam, ovi prijatelji iz one firme došli kod mene. Ja sedem na terasi i kao dobro veče, meni, ja rekao dobro veče. Koristite, ne znam šta koristite, ja kažem ne koristim ništa. Čovjek gleda i ne može da veruje. Rekao, ja nemam ni TV aparat, ja ne gledam kablovsku, mene to ne zanima i vi možete meni dati internet. On me gleda, kaže, sve je to stvar izbora. Rekao, šta je stvar izbora? Vi imate u ponudi da mi ponudite samo internet? Pa kaže, pa moglo bi da bude. Rekao, druže, ne zanima me kablovska televizija, ne zanima me TV uopšte. Čovjek misli da ga ja zajebam, ja stvarno nemam TV. Niti gledam TV program. Nikola, brat, kaže, tako je, slušaš engleski, čitaš srpski prevod, učiš engleski, posle nekog vremena sve manje čitaš i sve više slušaš. Pa to je dobra priča. Ali, ne znam. Gledam evo analitici to, ja sam uključio autotranslate još prošle godine. Jako malo ima ljudi, ali verujte mi, kada neko iz Turske, na primjer, gleda Starpinu neku recenziju, mnogo više gleda nego neko iz Srbije, iz Hrvatske, iz Bosne. Zašto? Naleti jedan i verujte mi, na primjer, od 15 minuta koliko traje moja recenzija, on će da gleda 13 minuta. Iz Srbije, Hrvatske, Bosne. 3,5, 4 minuta, 5 minuta, 7 minuta, to je plafon. Ali, brate, kad me neko gleda iz strane zemlje, on to gleda
i želi da odgleda do kraja. To je jako malo pregleda, ono, bukvalno par pregleda. Ali ovde kod nas, ne znam, ono, gledaju kao i onda ja vidim kad me pitaju u komentarima nešto što sam ja već pokazao, to ti je ono dokaz koliko naši ljudi prate. Šta prate? Ih to ne zanima. Znači oni žele da saznaju samo ono što ih zanima i oni ne žele da gledaju i sada premotuju da preskaču. Ne bre, oni samo dođu da smaraju da me pitaju u komentarima šta misliš, ne znam, kakav je to telefon. Pa gledaj recenziju, brate, što sam je snimao, pogledaj kakav je telefon, a ne me pitaš u komentarima, eto. Takvi smo mi ljudi. I onda kao snimiš 10 minuta nešto, prosjek gleda na 3 minuta. Snimiš 15 minuta, prosjek gleda na 5 minuta. Snimiš 20 minuta, prosjek gleda na 7,5 minuta. Pa zato ovi veliki isto recenzenti snimaju ono, jedva pređu ono 8 minuta, zašto? Da bi dobili drugu reklamu na videu, mada oni ne žive od tih reklama. Starpijev kanal živi od tih reklama, od vaših donacija, oni imaju sponzore, tako da oni žive od toga, ne žive od gledanja reklama. Da žive od toga, snimali bi recenzije od po pola sata, kao onaj polufoni Flossie Carter koji je krenuo da snima španske serije, njega sam otpratio, ono. Čovjek bre nije normalno, ono, snimi recenziju sat vremena. Gledam njegovu mačku i slušam budalaštine, ono. Ali dobro. Kaže, Quattro, zar je Vivo kidnuo iz Srbije, štetno, pozdrav Sarpi. Vivo, brate, odavno kidnuo iz Srbije, brate. Koliko ja znam, jedan ako se nisu vratili. Kakvi su nam trenutno filmovi, seriji, glumci, Balkan, i za njih nam je potreban prevod, nažalost. Brate, ja ne znam, ono. Možda mi malo stariji ne razumemo ovo novo. Ja što god sam gledao nešto novije, je za mene odvratno. Odvratno. Znači iz Hollywooda, a ne evo odavde. Ja ne znam. Ovo je odvratno. Ova umetnost kod nas, ne znam sve, ovo je bož sačuvaj. Da li je to fazon da nas zaglupe još više, da budemo pravi oni motači kablova, da budemo oni pravi robovi. Ne znam šta bi ti rekao, znači na svakom koraku je zaglupljivanje ljudi, na svakom koraku. Daniel, brat, pozdrav. Kaže, ja iz Deutschlanda gledam skoro redovno, hvala brat moj. Veruj mi, taj tvoj pregled iz Deutschlanda vredi možda kao 10 pregleda iz Srbistana. Kaže, predstavili ljudi u live da te pitaju šta misliš o Samsung A55, hvala Bogu. I o 56 piše, ne postavlja me niko pitanje. Što bi rekla Bokica, ne podsjećaj. Kaže, Daniel Kadić, zdravo, kako si? Hvala na pitanju, dobro sam, kako si, brate moj, ti? Vidim, ovo je večeras, nešto ti nemamo preterano pitanja. Imam još par gutlja piva, a ne znam ni šta bi vam više pričao. Pozdrav Sarpiju prisutnjima, pozdrav za Nenada M. Pozdrav Nenade. Ajmo da pogledamo rezultat ankete. Rezultat ankete kaže ovako, da li vi ste preuzeli premium telefon ili dobar mid-range? Premium 52% je glasalo za premium, 31% za mid-range i polovan flagship 17%. Očekivao sam ovo, to je to. Ja nisam glasao, pošto koristim premium, bilo bi glupo da vam kažem pod 2 mid-range. Znači ja sam uvek pre za polovan flagship, opet je to kako ko razmišlja. Neko voli novo pa makar ne znam, bilo je ono iz budžet neke kategorije, nemam ništa protiv, ali dobro, svako ima pravo izbora, izbor je to. Tako da eto, prekinut ćemo to glasanje, 126 vas je glasalo, pa je od 2500 kao navodno koji su bili, 126 imamo glasova, evo, prekinut ćemo glasanje. Vratit ćemo se na glavnu stranicu. Kaže, Strba, kako je, brate? Dobro, hvala na pitanju, stvarno sam dobro bio danas lep dan, malo sam sedeo na terasi, opuštao sam sebe da skrenem misli sa nekih loših zdravstvenih tema, spoljno-političkih tema i nemam pojma tih gluposti, bukvalno gledao sam ptičice, slušao sam ptičice, evo, cirkao sam neko pivce i to je to. Križ Jones kaže, jel ima kamenjarki? Nema, brate, i kamenjarke, sve je Sarpi to odjelo. Obrisao sam i te dating aplikacije, brate, to je postalo ono, bukvalno Čaciland, brate. Svaka baba, devojka, brate, mili,
uslika se, ne znam, ono sa ne znam milion filtera, obavezno putuje po svetu, pije vino, ne znam, ono, a u suštini ne bije tako niko, možda neki klinac, brate, kad zvekne ne znam koliko opijata i ne znam čega, ono, i onda sarpi šta, gleda te pube, ono, nemam pojma, tako da, ono, batalio sarpi to. Nema, brate, kamenjarki. Mislim, kamenjarki ima koliko hoćeš, ali sarpi ode po sve to. Kaže, Nenad, dobar mid-range nije sasvim dovoljan. Ma naravno, 90% ljudi je sasvim dovoljan bilo koji mid-range telefon, ali pričamo više o nekim drugim stvarima. Ako već daješ pare za neki dobar mid-range, neko bi dao, pre bi kupio neki rabljeni ili polovni telefon i kupio neku premium klasu. Sad opet ti kažem, to je i ranije uvijek bilo, da kupim novi, ne znam, Fiat ili da kupim polovni Mercedes, tako da uvijek ćeš imati, jedni su za ovo, jedni su za ono. Nemam ništa protiv. Kaže, ja koristim mid-range telefon, Redmi Note 14 Android 16 ko beton. Bacanje domina, bitno je da tebi taj telefon odgovara, ko sam ja ili bilo ko drugi da ti kažemo uzmi ovo ili ono. To je najbolje, znači vi koji odaberete, koji vi koristite telefon, to je najbolji telefon. Poco F6 Pro, evo već godinu i pol odlično. Ja danas čitam, baš za Poco F6, piše mi čovjek ispod recenzije za Poco F6, kaže, gdje si ti video, ne znam da on košta 5 €. Ja mu napišem dole, druže, pogledaj datum kad sam snimao recenziju. Eto. Znači, neko je ušao na moj video i mislio da sam snimao prekjuče. Ali dobro. Ništa ljudi, pošto 103 čoveka je u live-u, ja više ne znam šta bi vam rekao. Znači, ništa se nije dešavalo, ništa se nije snimalo, još jednom iskoristim, ako nekog zanima, ako znate nekog, možete kupiti nekom motorcu, detetu, ženi, ne znam, babi, dedi, ocu, majci. Bio bi vam zahvalan da mi nađete kupca za ovaj Galaxy A37, da ga se otarasim, da kupimo nešto novo. Jer ono, što mi više stoji i više pucam na njemu. Pardon. Šta vam kažem, ljudi? Laku noć svima, vidimo se ako naleti nešto u toku nedelja, ako ne, Bože zdravlja, ako budemo živi i zdravi u nedelju u live-u, tako da, lepo spavajte, nemoj sanjajte sarpija, sanjajte nešto lepše u životu, vidimo se, ljubim vas brat, laku noć svima.